Maja Marinković je napravila haos kada je Nenad Lazić Neca došao iz prodavnice, kada je saznala da joj nije kupio vlažne maramice. Ona je krenula da besni i urniše Necu, te je za drugar u jednom trenutku krenuo da viče na nju. Majo, prekini, sam sam išao u prodavnicu, ne mogu da popamtim sve, muka mi je od vas, idi sama kupuj maramice, vikao je Neca. Trebaju mi maramice, govorila je Maja. Njih dvoje su se na kraju izmirili, a Neca je otišao svojoj drugarici da kupi maramice. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.